pa poslujem frizerskom kozmetički salon i sredstvo pa dovoljno, za početak dovoljno, kao pomoć znači mi. Već radite, ali tako? Već radim, da. Radim koliko već dugo? Pa mjesec dana. Mjesec dana, dakle, da. Vi svakako ste počeli. Da, ja sam počela, a ovo mi znači kao neka vrsta pomoći, ako mi zaškripi negde, ali ovaj, ono, mislim da svaki preduzetnik ne treba da se oslanja na to, ipak je to samo kao čisto eto, da za slučaj da nekad malo zastane posao, pa da se nađe. Odlično, hvala lepo, puno uspjeha u danju poslu. Hvala vama.